Dobar dan. Dobar dan. Kako bi mogao završim priču o supruzi, a da ne snimim supruga? Pa ne znam. Prvo da vam kažem, gde nađe ste ovako čudo vredno? Tu gde sedi. Hm? Tu gde sedi. Tu sam je i našao. Tu ste je našli. Da. Odakle ste vi? Ja sam rodom iz Zaječara. Iz Zaječara? Da. Iz Zaječara, kopaste i nađe ste nam ovako zlato ovde. Sudbina ima svoje poste tu. Miljana vuče, suprug pomaže. Koliko mogu. Hm? Čime se bavite vi? Ja sam pekar po struci. Šta? Pekar. A, pekar? Da. U gradu ili? U gradu, pekar. A zašto, Miljana, zašto pekaru ovde ne napravimo? Evo još jedna ideja. Evo ideja. Da. Ja samo ideje. Hm? Možda nekada. Možda Vreći. Nekad. Mlad ste čovjek. Relativno. Jel dolazite iz treće smene ili? Da. Da. Dobro, kako se zovete? Saša Grbović. Blago vama na porodici u kojoj ste došli. Hvala. Svaka vam čast. Hvala. Jel pomožete tastu? Koliko mogu i šta mogu. Dobro. Pekara u Velikom selu, jer nedostaje, nema ovde pekara. Ne, ne, ne. Ovde nema pekare, ali... Evo šta smo dogovorili. Miljana mlekaru, vi pekaru, to se slaže. Kako, pekar, mlekar... Pekar, mlekar, apotekar. Da. Čorbu ćemo da pustimo. Važi, pozdravljam vas. Svaka vam čast.